9. 1. 10. 7. 7. Bela. Žuta. Vidiš, ja ne znam ni koja je moja omiljena boja. Zelena. Žuta. Zima. Proleće. Leto. Proleće. Sve što mama njegova sprema. Grašak ili boranija. Sve što njegova mama sprema. Meso. Koju hranu? Ne znam. Vidiš? Ne znam. Kobasice. Ja jedem sve. Ja ne konzumiram povrće. Tursku kafu. Konzumira sve. Ko slunđer. Pivo. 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 Sve. Romansa, keks romansa. Palačinka sa kremom. Ledene kocki. Palačinka sa kremom. Trenerki. Šorci, patike. Trenerki isto. Pidžama. Telefon, ključeve od auta, novčanik. Sve zaboravlja, ništa ne nosi sobom. Telefon. Novčanik. Poštenost. Kuva savršeno. Dobrota. Ne ceni ništa. Datum je 22.8.1982, ali vreme ne znam. 22. august 1982. Pola 11, pola 12 uveče. 19. jun 1987. U 14.50. 19. jun 1987. Negde oko ponoći. Pričao mi. Da li ja sam to poradila? Maštala je da ima savršeno venčanje i da suda za mene. Da budem novinarka. Da budem pop, zato što lepo peva. Zubi. Sve, savršeno. U Englesku. Na mesec. Medin. Na selu. No, u selu. U Manjinac. Zapravo, joj ljudi, kako ste im pitanje postavili, jedna reč, jedna reč, pa ja sad moram malo da se zamislim. Razumevanje, prijateljstvo, razumevanje. Razumevanje. Savršeno. Tvrdoglav. Tvrdoglav. Savršeno. Pa, da znam dobro da kuvam, ja im uskuvala nešto lepo. Au.
na pustom ostrovu, trčeći polumaraton na ciljnoj liniji. To ni ja ne znam jer me svaki put iznenadi. To pitanje ne znam ni ja da odgovorim baš. Isto tako sam u predsjednoj liniji. Slušaj me malo više. I daleko ćeš da guraš. Volim te, Milena.